Ako vam vaša intuicija govori da je sledeća nedelja važna, ovaj video je za vas. Pozdrav svima dragi moji, ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Škorpija za nedelju od 25. do 31. maja. Dragi Škorpije, ovo će biti generalno tarot otvaranje, imat ćemo tarot karte, oracle karte, stavit ću neke kristale kao i obično i pred kraj videa moći ćete da postavite vaša 3 pitanja i da dobijete iz ovog orakla odgovore na njih da, ne ili možda. Znači, vidjet ćemo kako da ovu nedelju koja dolazi iskoristite i provedete onako kako je za vaše najviše dobro. I ovaj video može da bude za vas ukoliko je vaš horoskopski znak ili podznak Škorpija ili ako imate mesec u Škorpiju. Ajmo da vidimo glavna energija ove nedelje. Osmica novčića, Škorpije, vredne ste. Radite, vredno radite, super vredno radite, toliko radite da ste se izgubili u tom radu i ništa više nije bitno i zato imate sjajne rezultate, imamo zvezdu. Radite i neki vaše želje i ciljevi će postati stvarnost. Ovo je, vi radite na ispunjenju vaših želja i ciljeva i zato se vaše želje ostvaruju. Ne ostvaruju se one same od sebe, nego vi ih ostvarujete. Tako. Čisto da se zna. I šta se desilo kad se ovo izgrebalo? Dobro. Ok, ajmo da vidimo. Imamo papu. Učenje, usavršavanje, lekcije koje učite. Ali pazite, fokus je ili na učenju ili na karijeri. Možda učite nešto za karijeru i imate neko fenomenalno ostvarenje ovde. Neka vam se želja ostvaruje, ali nemam osjećaj da je ljubavno. Imam osjećaj da je vezano za karijeru, za posao, znači karijera, škola, u tom smislu, jer ovo je radite na ostvarenju vaše želje, ostvarujete tu vašu želju i plus učite novo. Tako. Nešto ova nedelja protiče u znaku učenja, što vezano za nešto čime se bavite, što možda u znaku rada na sebi učenje čak i nekih životnih lekcija. Možda i to, Škorpije. Ok, ajmo da vidimo šta dolazi. Petica pehara, definitivno neka nova ljubav ovde neku patnju koju ste imali, ostavljate iza sebe. Sa dvojkom pehara ovde nova ljubav koju ne vidite. Tu je, izvinjavam se, tu je neko, pored vas, blizu vas, a vi ne gledate na tu stranu i ne vidite, nemate pojma uopšte. Imamo sedmicu štapova i imamo svet. Mogućnost za neka nova osoba kao da želi da se bori za vas, ali vi ste zatvoreni jer gledate u neku prošlu patnju, prosto niste prisutni. Moram da kažem nešto, ili vam je fokus ovde na karijeri, na učenju nečeg novog, ovde baš ste zagriženi, vi ste rešili, vi to morate i uspećete zato što ste rešili, a nije vam fokus na ljubavi. Osjećate ovde neku patnju zbog neke prošlosti i nešto, ali u suštini teško vam je da se otvorite, ne dozvoljavate ljudima da vam se približe, međutim ovde imamo završetak ciklusa, kao da se dolazi kraj ovoj patnji i mislim da se pojavlja neka nova ljubav ovde sa ova 2 pehara koje stoje uspravno ili da će da se pojavi. Samo treba da se okrenete i da pogledate malo oko sebe, Škorpije, ne da samo gledate u ono što vas boli. Izazov dvojka novčića, da izađete ovde iz začaranog kruga. Mislim da je ovo vezano za emocije, jer ovde, ovo je super. Znači, karijera je super. Tu apsolutno nema šta. Tu toliko učite da na kraju postajete neki autoritet u nečemu. Sa papom. Hoću da kažem ovde, treba izaći iz začaranog kruga ovde vezano za prošlost, za neke emocije, Škorpije, taj bol koji vas vuče nazad, vi taman krenete napred pa onda krenete nazad, to treba da se završi. Imamo ovde sedmicu novčića, znači ovo je izazov i kralja novčića. Ok, slušajte sad ovako, treba preseći i krenuti napred, vezano za ljubav. Ovo, bez obzira što su novčići u pitanju, izvinjavam se, jako mi se trenutno kija, samo da vidim šta će biti, neće biti ništa. Ok, treba da presečete i da krenete napred, Škorpije, ali bez velikih očekivanja. Da prosto dozvolite životu, imamo ovaj završetak ciklusa i nov početak. Svet je za mene uvek karta portala.
nova energija dolazi u vaš život, ali ne možete da uđete u novo sa starim teretom. Znači, ovo, petica pehara mora da se pusti. Kako? Pa tako što ćete da shvatite da neko ko nije tu, s razlogom nije tu. Neko ko je otišao je s razlogom i to je prosto, imajte poverenje u život, jel? Budite optimisti, verujte Škorpije da je to najbolje moguće za vas, to što se tako desilo. Što kažu, ko zna zašto je to dobro. Dvojka novčića, treba da prestanete da se stalno vraćate unazad i da krenete napred, ali pustite očekivanja. Imam osjećaj da ste vi i ranije hteli da krenete napred, sa sedmicom novčića ste se trudili, da ste pokušavali, da ste kopali rukama i nogama, nikakav rezultat se nije video i onda se prirodno vratite nazad na ovaj bol. Međutim, sada Škorpije, kralj novčića, konačno imate ostvarenje nečega što ste želeli. Za neke je to možda poslovni uspeh, mada u ljubavi može da vam se konačno pojavi osoba kako ste želeli. Da to konačno što ste čekali i radili i trudili se i mislili ste da nikad nećete dočekati, da to sad dolazi. Zato što sa sedmicom novčića imamo neispunjena očekivanja od ranije, ali nešto se sa kraljem novčića za vas ove nedelje super ostvaruje. Tako da sam baš srećna što vidim ove karte. Ajmo da vidimo koji je to savjet za vas, Škorpije. Trojka mačeva, da ostavite ovo slomljeno srce u prošlosti, da ne razmišljate više o toj patnji, zato što svaki put kad razmišljate o tome, Škorpije, vi, htjela sam kažem komšije, vi kopate stare rane i onda te rane ne mogu da zarastu, jel? Znači, ne treba da razmišljate o tome, treba da se pomirite sa nekom istinom, šta god, sa činjenicama, šta se tu desilo, kako se desilo, prosto, eto, tako kako se desilo, desilo se. Treba da se krene dalje, da se razvežete ovde od tog preteranog razmišljanja, ovo je neka obsesija tom osobom iz prošlosti, da shvatite da to prosto, da je to nešto što vas izbacuje iz ravnoteže, niste vezani zaista, samo imate iluziju, možda imate iluziju da je to neka vaša srodna duša, twin flame, ono, nazovite kako hoćete, ali to je iluzija, đavo daje iluziju, to nije istina, to vi tako mislite u sebi i to su priče koje pričate sebi i ne dozvoljavate rani da zaraste. U stvari treba prestati da pričate sebi, treba prestanete da pričate sebi takve priče, da pogledate stvari kakve jesu, da pogledate neku istinu, da shvatite vi više niste sa tom osobom, da, teško vam je što je otišla, ali, brate mili, otišla je i ćao, idemo dalje, jel? Nova neka prilika je tu, znači nije sve izgubljeno što jedna osoba otišla, ne znači da je ceo svet umro. Tako da, Škorpije, vreme da se krene dalje, da se oslobodite ovde, kako da kažem, nekih okova koje vam je ova prethodna ljubav nametnula. Šestica pehara, još jedna karta, vreme da pustite prošlost. Život nije u prošlosti, treba da se prepustite životu i da krenete napred. Znači, ove tri karte kažu pustite i nemojte stalno da se vraćate na taj bol, zato što je bol nešto što vas drži vezanim za prošlost. Negativne emocije vas drži vezanim. Kad biste bili ravnodušni, bilo bi vam sve jedno, išli biste napred samo tako. Prema tome, Škorpije, eto, ajmo da vidimo šta treba da vam bude prioritet. Paž štapova, neka nova mogućnost, neko nov vama dolazi u ljubavi, neko je zainteresovan za vas sa ovim pažom štapova, neka nova komunikacija, možda flert, ne mnogo, ništa mnogo ozbiljno, ništa mnogo veliko, ali opet neka svežina ovde u vašem ljubavnom životu, što je super, što stvarno treba to iskoristiti. Možda će neko se pojavi i da probudi strast u vama, a to stvarno treba iskoristiti da krenete napred. Imamo 10 pehara, šta više ovde, vaša sreća u ljubavi treba da vam bude prioritet. Tako da, Škorpije, ovde, ako krenete za ovom novom osobom i novom komunikacijom, nikad se ne zna, možda na duže staze ovde stvarno izgradite nešto lepo, baš sa tom istom osobom. Ali stvarno je važno da ovde pustite uverenja koja imate u ljubavi, koja vas ta uverenja drže vezanim za prošlost. Ovo nije istina o prošlosti, ovo je šta vi mislite da jeste, a ne šta stvarno jeste. Znači, to je ogromna razlika. Znači, prioritet treba da bude novi početak i sreća u ljubavi, a ne vezanost ovde za prošlost i za osobu koja više nije prisutna u vašem životu i da vam sad neko ko nije prisutan u vašem životu diriguje, jel? Kako ćete vi da se osjećate, kako ćete vi da živite, da li ćete vi da budete srećni ili nećete. Pobogu i zaboga. Jel? To nema smisla. Ovde imamo viteza štapova koji kaže budite optimisti.
krenite novom stazom koja se pred vama otvara, ovde neka nova ljubav dolazi kao dar. Da, strašno je, teško je, nema garancija, strah vas je, ok. Nije lako ići tim putem, ali bolje ići tim putem nego da ostanete ovde gde ste sad. Osmica pehara, sve što vam ne služi, imajte hrabrosti da ostavite iza sebe, stavite sebe na prvo mesto, drage škorpije, sa kraljicom pehara u ljubavi, svakom prema zaslugama i naravno slušajte vašu intuiciju. I ako se pojavi prilika za ljubav ovde sa caricom, prihvatite je, zato što je nešto što može da raste. Ovo čak što započnete sa pažnjom, što može izgleda kao neki naivni flert, i eto, neka lepa komunikacija, nešto interesantno, čak na duže staze može da bude nešto i ozbiljno. Škorpije, prema tome, nikad ne znate i zato iskoristite prilike koje vam se pružaju. Ok, vi sada Škorpije možete polako da uzmete da smišljate vaša 3 pitanja ovde. Nemojte da pitate za zdravlje, zdravlje nije za igru. Za zdravlje se ide kod lekara, možete da pitate bilo šta drugo, da li, pa ćemo dobiti odgovore da, ne ili možda, a ja ću polako da izvučem ove ostale oracle karte. Ajmo da vidimo Škorpija od 25. do 31. maja, Škorpija od 25. do 31. maja. Ajmo da vidimo Škorpija, kaže proceed, izvinite, ovo mi se okrenulo, nju ću da proceed with care, nastavite obazrivo, vidite ovo mače kako se šunja. Kaže ovako, idete u dobrom pravcu. Znači, idete u dobrom pravcu, ali bi trebalo da pripazite kako dalje. Razmislite o svakom koraku pažljivo i izbegavajte impulsivne odluke, donošenje impulsivnih odluka u ovom periodu. Ajmo da vidimo dalje, Škorpije. Šta imamo još ovde? Iz ovog orakla ćemo da uzmemo jednu kartu. Znači, ovo proceed with care jeste da ipak budete mislim, ovde će počne nešto novo, ali ne treba da ulećete u to. Eto, u tom smislu. Ajmo da vidimo dalje. Škorpija. Opala, pada mi karta u krilo. Ajmo da vidimo karta vizije. Znači, Škorpije, ovde treba da, kako da kažem, sa zvezdom i sa vizijom da zamislite šta je to što želite, čak i u ljubavi. I onda to možete da imate. Ajmo da vidimo dalje. Škorpija. Imamo kartu toka. Ovo potpuno rezonuje sa šesticom pehara. Znači, ovdje je jako važno da se prepustite toku života, da ne pokušavate da zadržite prošlost, a vi to pokušavate, zato i jeste toksično, da vratite prošlost ili da zadržite prošlost po svaku cenu. Nemojte to da radite jer je prošlost sa razlogom prošlost. Prosto imajte poverenja u život, da će život da vas vodi tamo gde treba da budete. Ajmo još neku kartu iz ovog orakla Škorpija za nedelju od 25. do 31. maja. Ajmo, ispale su nam 2 karte, imamo kartu Shining Through. Neka istina ovdje će Škorpije da ispliva. Nešto će vama da postane jasno, imam kartu Power of Purpose. Ja mislim da će vama da ovdje se pokaže neka istina vezana ovdje za prošlost i za ovu osobu za koju se vi osjećate tako vezano. Vi ćete ovdje da vidite Shining Through nečije pravo lice. Uvijek me ova karta podsjeti na True Colors pesmu, jel? Vidjet ćete vi ovdje nečije pravo lice i shvatit ćete da nema svrhe više da čekate prošlost, da neku, da kažem, svrhu čak u ljubavi treba da nađete sa nekim drugim. A druga stvar, ovdje vezano za nešto čime se bavite, tu ćete se osjetiti potpuno autentično, kao da je to neki vaš poziv. I zato i radite toliko predano i imate rezultate i učite nešto novo i napredujete zato što ste konačno našli neku svrhu u nečemu što radite i da to jeste vaš poziv. Ajmo još jednu kartu ovde, Škorpija. Škorpija. Imamo Ears Wide Open. Nova komunikacija dolazi. Otvorite uši i to je ovo možda proceed with care. Pazite, slušajte između redova. Da ne kažem čitajte između redova, ali slušajte između redova. Eto, mada ne mislim da je nova osoba problematična. Ne mislim, pre mi je prošlost problematična, sa novom osobom na duže staze čak može da bude kako treba. Ok, Škorpije. Ajde sad ja ću da izaberem ovde 3 kamenčeta za 3 grupe, a vi mislite na vaša pitanja. Ovako ćemo za grupu 1 ću da stavim šatukit.
Za grupu 2 ću da stavim rozenkvarc i za grupu 3 ću da stavim aqua aura kvarc. Ovako, vi sad mislite na vaša da li pitanja, a ja ću polako da izaberem po 3 karte za svaku grupu. Potrebno je da bude odnos odgovora 2:1 da bismo dobili odgovor. Ajmo da vidimo za grupu 1 za Škorpiju 3 karte. Evo ga. Ajmo da vidimo za grupu 2 za Škorpiju 3 karte. I za grupu 3 za Škorpiju 3 karte. Vi sada intuitivno, ajmo grupa 3, tako. Sad vi intuitivno znači osjetite koje je pitanje koja grupa, jel? Kao kad birate ono kartu u mojim pick a card videima, intuitivno osjetite i dodelite vaša pitanja grupama. Ako želite, možete da pauzirate video, potpuno je to ok. Ja ću da nastavim, neću da vas čekam, možete da napravite pauzu pa da onda pogledate. Znači, Škorpije, ukoliko ste izabrali grupu 1 i ovaj prelepi šatuki, bože kako je lepo. Ajmo da vidimo, grupa 1 Škorpije, odgovor na vaše pitanje da li imamo, nema šanse. Negativno, ovo je ne Škorpije, bez obzira što imamo jedno da, ovo će biti ne. Ukoliko ste izabrali grupu 2 Škorpije, ovaj rozenkvarc, za vas odgovor na vaše pitanje sigurno, sumnjam i moguće. Ovo je da, znači grupa 1 je ne, grupa 2 je da i ukoliko ste izabrali grupu 3 i ovaj predivni aqua aura kvarc Škorpije, odgovor na vaše pitanje da li da, da, ovo će biti da, možda, ali ovo je da Škorpije. Znači imamo prva grupa je ne, druga grupa je da i treća grupa je da, dragi Škorpije. To vam je to. Ja ću da vam stavim ovaj dugi aura kvarc, jej, najlepši. Stavit ću vam Andara kristal, jer mi ovdje treba da vidite neku prošlost onako kakva jest. Treba mi nešto da pogledate i vi. Rakovi su baš imali otvaranja oči, ali vama isto treba da pogledate. Stavit ću vam ovaj prelepi anđelski aura kvarc. Evo sad ga gledam i divim se. Koji je vaš omiljeni kristal ovdje od ovih? Evo ga. Evo ga. Vidite kako sija ovdje na dugu na ovoj strani. To bi bilo to, dragi Škorpije. Znači, ja vam želim sve najbolje ove nedelje, naravno i kasnije. Mislim da imate veliki uspeh u karijeri ili učenju u nečemu gde radite na sebi i usavršavate se. Ne samo da imate uspeh, nego imate ostvarenje želje i cilje u tom području i to je super. I to možda dolazi nakon nekog dužeg truda, dužeg vremena gde ste se trudili. Ali u isto vreme ovde potrebno je da pustite neku tugu, neku prošlost i da krenete da živite što se tiče srca slobodno i da krenete u neku novu priču. Nova osoba je ovde, pojavlja se nova osoba, nema garancija, ali može da bude lepo, ali ono što stvarno treba jeste da pustite prošlost koja vas je povredila. To bi bilo to, dragi Škorpije. Sve najbolje vam želim. Znači, ako vam ova priča rezonuje, možete da ostavite srce u komentaru, primam srce u svim bojama, možete da napišete kako vam rezonuje, možete da opišete svoju situaciju. Svakako, ako želite, ako ne želite, ostavite srca. Znači, primam srca, odgovaram srcima, odnosno delim srca. I ako vas je ova poruka dirnula i zaista osjećate potrebu da na neki način uzvratite, a ne znate kako, možete da kliknete na opciju Super Thanks ispod naslova ovog videa. Ja vam svima želim sve najbolje, želim vam puno hrabrosti, želim vam puno ljubavi, puno sreće u ljubavi, puno uspeha i naravno najviše ljubavi prema sebi. Hvala vam na pažnji i beskrajno vam hvala svima na podršci i vidimo se ponovo u sljedećem videu.